Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani građani, za vreme govora zabranjeno je dobacivanje i dok su moje kolege govorile, ja mirno prolazio kroz prolaz Narodne skupštine, nečuvena dobacivanja od strane Boška Obradovića upućena meni, psovanje majke, moja majka pokojna, dobacivanje o lopovluku, čovek koji je pokrao Hilandar je uzeo sebi za pravo da dobacuje nekom, onda gospodin Hajnekena koji je pokrao celu Smederevsku Palanku, koga tužilaštvo tereti za 459 miliona, dakle je našao sebi za pravo da dobacuje. Dame i gospodo narodni poslanici, nebitno je to. Bitno je što oni pokušavaju da zabrane individualni prolaz. Dakle, rekli su mi da ne smem tuda da prolazim. Dakle, da li je ova država slobodna, da li sam se ja zalagao da ova država bude demokratska, slobodna država, ili sam zalagao za to da su oni poslanici više rase, da oni mogu da zabrane nama da podnosimo amandmane, da mogu da nam zabrane da podnosimo predloge, da mogu da nam zabrane da govorimo, da mogu da nam zabrane da se promovišemo, da mogu da nam zabrane da branimo vladu. Dakle, da li je dozvoljeno da oni budu poslanici naglašenih vrednosti, da mogu i da imaju pravo bilo kome da kažu da mu je zabranjeno da uđe ili prođe kroz prolaz Narodne skupštine. A vi ste, gospodine predsedavajući, svakako bili svedok, kao i kolege poslanici, nečuvenog vandalizma Boška Obradovića i gospodina Milojičića. Hvala. Ne tražim da se glasi. Hvala.